I come in peace. Izlazi napolje. Žužupolj! Izlazi napolje! Prv! Stavio tu izlazi napolje! Jebot! E, ćaca priča, ljuti na vas. Prvo sa pajem, boli nos. Mogu više. Toliko si isporedao da smo, za malo da crknemo svi ovdje. Svi dvojice. Slušajte ovako sad. Počeli smo će da radimo. Ne radit ćemo, nego će da radimo, pičkave materina. Majice. Evo, to u majicu sam ja lično izradio, vidite, piše Spark. Freshmaker 14, dobro je bilo za koncert, Onyx. Slam. Sets i šta god. O, sets. A što ako gej zvučilo? Svaki sets. To je gej zvučilo. Just a sets. Tako da ako vam treba nešto... Ako vam trebaju majice, ako vam trebaju podloge za mišolje... Kalendari. Kalendari, WC papir. Štampam WC papire. Zamisli ti imaš WC papire na njemu, lice nekog kog mrziš i sviš brišiš dupe. Lice kog mrzi, bre. Što baš je cool, brati. To ću ja štampam sebi. Cool. Štampam tvoje lice. I to onako... Dosetim tvoj jezik na dupe. Obudi se. Neću se oči života biti gej. Mnogo je gej. Preko što krećeš da pričaš, moraš da naklasiš moj jezik. Da imaš bolji efekat, brad. Ano. Ja da kad te vidim posle, bude, no što si mi čudan, imaš brown. Ne, ozbiljni su. Ako gađete moju facu na vaše WC... Možemo zajedno. Ozbiljno, majice, slagalice, šolje, podloge za miš, ne znam, šta vam god vam treba u štampe, tu smo, možete vrčite preko nas ili mene ili Acu kontaktirajte. Mi ćemo da napravimo par nekih majica, ima kod mene na Face-u već. Nekoliko majici, uradit ćemo par, stavit ćemo kod nas na stranicu i onda možete ručiti neke majice, ovakve i tako dalje. Šta smo mi stvari planirali? Planirali smo da mi napravimo 5 majici i da poklonimo 5 majice. Da. Ali ne znamo kako da poklonimo 5 majice. Eto, vi nam napišite u komentarima, u kalendarima. Eto, bilo kako da poklonimo 5 majice. Brate, sediš mi na mesto? Znamo se ništa mjesto. Aj, beži! Brate, ajde! Beži! Ajde, bre! Get out! Brate... Evo, ako je već bolje. Naravno. Ej, čekaj. Kako će da montira klipsa? Aco! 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 Drugovi, drugari, drugarice i sestre i tetke. Zvanim ću da vam predstavimo našeg novog kolegu i Filipa, Trolđiju. I Filipa i Filipa. I da, i sve pomalo. Trolđiju. I Trolđiju. Da, vi ga znate, mi ga znamo, ali čisto da ga upoznate zvanično. Nikad ga zvanično nismo predstaviti od Filipe, ovaj novi član. Predstavi se. Novi član Fresh Makersa, kaže nešto o sebi, Filipe. Ovo je prvo iskustvo sa kamerom. Moj prvi vlog. Osim ono što je klinimo sebe dok drka. Mare! Svi smo to radili. Ja sam Filip. U ime svih vas. E, to. Sad je oficijalno, brate. Da. Ja sam u stvari bio u dosta klipova, ali smejao sam se u pozadini. Da. Uglavnom, brate. Da, realno, on je od prvog, drugog klipa, brate, ono kad smo za Hajdučki Kid i on je bio tu. Kad smo snimali, on je tako snima sa nama. Kaže,
nije to, to internet, to je sranje, to... I onda kad smo imali malo više subscribera, hoću ja, hoću ja, hoću ja. Seri, brate. A bio si tlaka, znamo te, da. Dobro, malo. Morate u tešin. E, ali, znaš šta, mi ne znam ni zašto smo... Bre, uopće si mi brkli. Uopšte uzeli da snijemo ovaj. I sve nas i više i više, ko na farmi smo, bre. Ozbiljno, bre. Ja ću da idem. Izbacu sam sebe. Što se tiče... Dalje snimanje, očekujte novi klip, vidjeli ste ono najavu što sam, da, ono malo što 20 sekundi ono što piše D, U, D, liči na dupeta da piše. Tako ne, bukvalno. Tako Zica, nešto. Nisu dupeta, traci trule. Čuti, nema pričaš ljudima. Malo je drugačiji klip da, nego inače. I ostalo još jedna ta scena se snimi, vjerojatno poslo ovog vloga ide taj klip samo kad budemo završili taj klip. I to je to. I to će da bude izbačeno. Ovo je bilo mnogo gej. Jeste, brate, gej, svi smo mi gej, samo pijemo to. Ovaj... Brate, izvišao što ne. Biće izbačeno. Kaže, svi smo mi gej, samo krijemo to. Naravno. Kako tamnju gej vam bio? Ovaj, da, za majice. Još jednom, upoznali ste Fiću. To je to što su mi htjeli da kažemo za ovaj klip. I nešto, ali nešto što nije bilo davno. Fuck you! Fuck, brate, ovo nikad neće da uspio. Četvr, nije onako. Idi, tu, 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 Nerviraš! Nerviraš se srećom. Fiće stoje ovdje i gleda nas kako mi pričamo u kameru. Ali ma... Baš malo tamo, ne? Idi za kameru.